Ćao ljudi, ja sam Sanja i dobrodošli u moj novi video i u moj novi život. Mi verujete da se osjećam kao da snimam po prvi put, jako sam uzbuđena i mnogo sam srećna što sam konačno instalirala svoju kameru, što sam došla do mikrofona, osvetljenja i kao malo dete ceo dan ovako trčim po kući i kao snimam, tako da se mnogo radujem što sam se vratila svojoj ljubavi. Bilo je mnogo pitanja što ovako preko društvenih mreža, što ovako uživo, gde sam, što me nema, šta se dešava, da li je u pitanju odmor ili nešto drugo. Zaista poslednjih mesec dana u mom životu se svašta izdogađalo, bilo je i prijatnih i neprijatnih stvari, iz svih stvari sam izvlačila koliko god sam mogla pozitivne stvari i pouke, naučila mnogo toga i onako sada sam potpuno spremna za nove izazove, nove stvari koje su, nadam se, vrlo blizu. Ono što prvo primetite, vidite da je potpuno novo okruženje. Milan i ja smo se uselili smo se u naš stan, mnogo nam je lepo, mesec dana je trajalo ludilo oko selidbe, gde ćemo, šta ćemo, živali smo u ono što se kaže u kutijama, nismo znali gde su nam stvari i tako dalje. Cela kupovina stana, peripetije oko toga su zaista stresne i treba mnogo živaca, treba mnogo strpljenja i treba vam partner koji će biti sa vama u istom timu. Milan i ja smo svakako to bili i naravno uz uspone i uz padove smo, smatram, vrlo uspešno završili ovu avanturu koja se zove kupovina stana. Ukoliko vas zanimaju te peripetije oko prodaje stana, oko stambenih kredita, oko agencija koje prodaju stan, šta preporučujem, šta ne preporučujem, možda neka upozorenja šta raditi, šta ne raditi prilikom te kupoprodaje, molim vas da mi kažete jer ne bih da smaram ukoliko to zaista vas ne interesuje. Ukoliko to želite, ja ću vam detaljno naravno objasniti i bit će mi eto drago da pomognem. Sada je, što se toga tiče, sve nekako selo na svoje mesto, konačno smo se smestili, juče su bili poslednji majstori u stanu, ja sam odmah uključila kameru, tako da od sada pa nadalje ćete me viđati u ovom okruženju, a i u ostalim setovima koje sam pripremila u ovom stanu. Naime, sada imam i svoj kutak za šminkanje, imam i svoj kutak negde za čitanje, rad kada je psihologija u pitanju, tako da će biti svašta nešto novo i zanimljivo i zaista se radujem tome. Takođe, ono što moram da napomenem jeste ukoliko vas interesuje šta sam to kupila u različitim prodavnicama tipa Ikea, Jisk, Forme Ideale, gde sam šta pazarila, kako je to, pošto smo mi uglavnom ulagali u nameštaj, tako da ukoliko vas to zanima, molim vas da mi kažete da bih i vam i to snimila. Međutim, moram da napomenem nešto i da vas upozorim na nešto sa čim sam imala neverovatno loše iskustvo. Nameštaj smo uglavnom kupovali u Ikei i to smo kupovali klasično online, u njihovoj online prodavnici. Sve je bilo okej, poručili smo, sve što smo poručili to smo dobili, u roku od 2 dana je bila isporuka. Ukoliko hoćeš da ti oni sklapaju i montiraju nameštaj, ti to napomeneš, oni ti naplaćuju 10% to montiranje u odnosu na cenu samog nameštaja i to je bilo to. Dakle, što se tiče Ikea, ja stvarno nisam imala neka loša iskustva, pogotovo što se tiče online prodavnice. Znam da je Vina imala jako loše iskustvo sa njima, ukoliko želite da to čujete, ja ću vam ostaviti link dole u opisu Vinin. Ona je jako detaljno opisala, oni su imali problema baš preko online poručbine. Tada je Ikea tek došla u Srbiju, moguće da još nije bilo uhodana cela ta procedura, međutim što se nas tiče sve je bilo super. Kada je u pitanju Jisk, tu smo naručili neke stolice i neki stočić, isto vrlo profesionalno, u dan kad su rekli da će biti isporuka se desila i tako dalje. Televizor smo naručivali preko BC Group, isto sve kako je bilo dogovoreno, tako se i realizovalo. Međutim, Forme Ideale, ljudi, to ja u životu nisam imala takvo odvratno iskustvo sa nekim kao što su oni.
Prvo, isto imaju oni svoju online prodavnicu, jel da, 2019. godina, možemo da naručujemo preko interneta, da sve je to normalno, kao. Međutim, ukoliko ti u Forma Ideale naručiš nešto putem njihove internet stranice, ti ćeš biti kažnjen. Znači, ako naručiš online, ti apsolutno nemaš nikakve privilegije, niti nikakve, ma kakve privilegije, normalne usluge koje najnormalnije firme ostale pružaju, one to ne pružaju. Elem, prvo su kasnili sa isporukom, prvo su rekli da će biti isporuka u roku od 5 dana, isporuka je bila nakon 25 dana i to posle mog maila koji je bio prilično neprijatan zato što stvarno smo više poludeli iščekivajući to njihovo. I to je bio samo jedan ormar u pitanju, dakle to je zaista bilo samo jedan komad nameštaja. Kada su došli, isporuka nije do vrata, nego oni dođu u kombije, onda smo Milan i ja iz kombija sami istovarali ceo taj ormar u komadima, pa smo to sve ucarali nas dvoje. Onda kada smo došli, kada smo otpakovali to, ogledalo je bilo napuklo, tako da su nam uvalili nešto što apsolutno nije ni celo, niti dobro. I dodatno, kada sam im tražila da montiraju, nije važno, platit ćemo, samo namontirajte nameštaj, oni su rekli da onaj ko naruči online ne može da dobije montažu. Zamislite, molim vas, strašno, preko ljudi moji. Tako da, što se tiče Forme Ideale, hvala Bogu, mi imamo divne komšije, tako da nam je komšija pomogao u sklapanju tog ormara, međutim, znači, stvarno, apsolutno nemate nikakvu preporuku i više nikada ništa neću kupiti u Forme Ideale, kada je u pitanju IKEA, kada je u pitanju ISK, zaista su bili profesionalni, sve je bilo zaista na ok nivou, jedna normalna saradnja uz dogovor, ali što se tiče Forme Ideale, ne, nikako. Pri tom je to nekvalitetno. Ljudi, taj ormar okačit tu haljine, pa mislim, to ništa teško ne mora da stoji. Kvalitet je grđa, Tako da, što se tiče toga, ja verujem da postoje ljudi koji imaju pozitivno iskustvo, na primjer moja sestra ima nameštaj iz Forme Ideale, ljudi su došli, normalno montirali, sve je bilo dogovoreno vreme, ali oni nisu naručili online, to je fazon. Nemojte bre, navede đavo da naručiš online, ti si gotov. Tako da, eto, to je što se toga tiče. Ukoliko vas još nešto zanima, ukoliko hoćete haul iz Ikea ili tako nešto, isto mi pišite, rado ću vam to i isto snimiti. Ja što sam sreća što snimam. Eto, malo sam odužila o celoj toj priči o Forme Ideale, ali prosto to je toliko ostavilo snažan utisak na mene da sam morala to da podelim sa vama i da vas prosto upozorim ukoliko budete uzimali nameštaj tamo, pogotovo ako budete poručivali online. Takođe moram da pohvalim i Orient Emporium koji su zaista, sve što sam poručila, sve isto stiglo u rekordno kratkom vremenu, tako da zaista postoje ljudi koji ozbiljno rade svoj posao i koji zaista žele da ugode svojim klijentima i svaka čast na tome. Sada, što se tiče dodatnih dešavanja koja su bila u ovih poslednjih mesec dana, kada nisam bila pred kamerom, jeste da su se desile i promene kada je moj posao u pitanju. Promene kada sam ja u pitanju donose samo dobro i to je bilo i u ovom slučaju. Dakle, promenila sam poslovno okruženje, trenutno mi to jako prija, nekako sam stabilnija, smirenija, sa više negde, pa možda čak negde uživanja radim i odlazim na posao, tako da što se toga tiče bilo je vrlo kriznih situacija kada sam ja u pitanju, ali i svega toga sam, smatram, opet izašla negde jača, sigurnija u sebe i svesnija šta ja to želim u životu. Ono što ću ovde sada samo malo pomenuti, naime vrlo brzo će biti ceo video o tome, jeste da se dešava jako lepa stvar kada su u pitanju priče u serijalu koji već snimam nekoliko meseci. U pitanju je serijal Postoji način. Naime, vrlo brzo ćemo moći i da se družimo uživo. Da! Negde dok sam pričala o različitim problemima tokom ovog serijala, mnogo sam uzbuđena, izvinite ako
nešto sad tu previše lupetam, zato što dugo nisam snimala, što je ovo stvar koja je negde bila dugo moj cilj i dolazim nekako polako do toga, tako da jako je teško pričati o tome, a da niste uzbuđeni. Kada sam snimala ove videe u serijalu Postoji način, zaista nisam se nadala da ću tek na početku dobiti dosta vaših komentara i dosta vaših reakcija, pogotovo kada su u pitanju videa koja se odnose na mršavljenje, na prestanak pušenja i tako dalje. Ono što sam shvatila kroz te videe, odnosno tačnije kroz vaše reakcije, vaše poruke, jeste i naravno kroz moje interakcije sa ljudima, jeste da je danas jako teško biti prisutan, odnosno da je jako teško dobiti pravu podršku i pravo ohrabrivanje. Mislim da je to negde prouzrokovano time što smo jako ometeni sa svih strana, te ne prođe razgovor ako da ne uzmemo mobilni telefon, postajemo jako loši slušaoci i postajemo neprisutni. I danas je jako teško naći osobu koja će vas saslušati i to negde u ovo doba postaje privilegija, zaista to smatram. Ono što će se desiti vrlo uskoro, čak mislimo sledećeg meseca, da će se pokrenuti radionice Postoji način, gde ću ja pokušati da budem prisutna, da budem tu i da pokušam da ohrabrim ljude koji žele da rade na sebi i koji žele da prosto naprave neku promenu i koji žele da rade na sebi, da osvešćavaju različite stvari i da idu korak po korak ka svom cilju. Te radionice će imati najrazličitije teme. Radionice će početi sa temama koje su vezane za partnerske odnose, vezane će biti za pogotovo one ljude koji su dugo u vezama ili u braku, kako to održati, šta je zaljubljenost, a šta to nije, šta je prava ljubav, a šta to nije, zašto sada pucaju brakovu sve više i više, a zašto ti brakovi su se negde održavali kada su u pitanju starije generacije, šta nam je to potrebno da ostanemo u braku i koji su to jezici ljubavi kojima partneri bi trebalo da komuniciraju, kako da razumemo našeg partnera i tako dalje, tako dalje. O tome detaljno ću vam pričati sve u posebnom videu. Dodatno ćemo raditi u tim radionicama najrazličitije teme, takođe ću vam u tom dodatnom videu i pričati o tim temama. Naravno, bit će tema ishrane, mršavljanja, ja se nadam da ću tu imati pomoć i nutricioniste, zatim će i instruktora. Zatim će tu naravno biti tema i o pušenju koje smo obrađivali takođe ovde na YouTube-u. Pored toga bit će i različite teme vezano za anksioznost i napade panike, šta je to u stvari i kako da ta energija i to osjećanje uzbuđenosti pretvorimo u nešto drugo i kako da živimo sa tom našom jakom energijom koju negde pretvaramo u nekim situacijama u strah i paniku. Biće priča o emocionalnoj uceni. Biće priča o tome zašto nas roditelji često dovode u taj začarani krug emotivne ucene, zašto se često osjećamo krivi, zašto se često osjećamo dužni da nekom nešto radimo, kako da se oslobodimo toga, a da ne povredimo ljude koje volimo i koji su nam dragi. Takođe biće priče o moralu, zašto je moral važan kada se on budi, zašto je važno da preispitujemo sebe u tom kontekstu i tako dalje i tako dalje. Biće priča o nasilju, fizičkom, psihičkom, biće priča o mobingu, šta je to mobing, zašto je jako teško
se sa tim suočiti, kakve su nam zakonske regulative kada je u pitanju mobbing i kako sa tim živeti, jer verovali ili ne, kako statistika kaže, najveći procenat ljudi napušta posao samo iz razloga zato što se vrši psihičko nasilje nad njim. Tako da, već je prostorija u kojoj će te radionice da se dešavaju onako spremljena i opremljena, tako da kažem još jednom, bit će video o tome i za radionice ćete se naravno prijavljivati putem inboxa na Facebooku ili putem DM-a na Instagramu, ali možete i ovde na YouTube da mi pišete, tako da ćemo sve lepo ugovoriti. Radionice će da se dešavaju, to ću vam naknadno reći u kojim prostorijama, u centru grada, tako da neće biti problema da nađete, i koncipirano je tako da će pored mene biti još 6 ljudi, tako da će nas 7 u suštini da učestvuju u tim radionicama, gde ćemo razmenjivati naše iskustva i gde ću zaista pokušati da vas ohrabrim, što kroz moje iskustva, što kroz literaturu koju sam zaista proučavala onako temeljno, da zaista postoji način da rešimo najrazličitije probleme. Šta da vam dalje pričam? Na ovom kanalu možete da pored toga očekujete još dosta priča o šminkanju i onih negde standardnih tema kada je u pitanju YouTube scena. Zaista se radujem tome. Negde sam malo sad smanjila shopping kada je u pitanju šminka i garderoba, zato što smo zaista bili u ovoj selidbi i nismo se nekako previše posvećivali tome, tako da se radujem i tome da se vratim, i to je otprilike to. Zaista kažem, u ovih posljednjih mesec dana svašta se izdešavalo, bilo je mnogo ružnih stvari, verujte mi, ali iz svega toga naravno čovjek mora da nauči da bude srećan i smiren kada se dešavaju upravo te stvari koje smatramo ružnim, jer to su stvari koje će nas nekako dovesti do našeg cilja, sigurna sam u to, tako da samo je važno da to prepoznamo i da sa tim živimo i da budemo strpljivi. Eto, toliko za ovaj povratnički video. Hvala vam na gledanju i ovih mesec dana što nisam bila prisutna. Vidim da je kanal aktivan i vidim da gledate videe i dalje komentarišete, tako da hvala vam na tome. Od sada će videi ići regularno, svake nedelje, 2 do 3 puta. Ja ću se barem truditi da to bude tako. Uskoro ćemo se i uživo družiti. Tako da, to je to. Za ovaj video toliko, ne bih puno da vam oduzimam vremena. Uskoro očekujte nove video, mislim da će to biti najava detaljne radionice, kako da se prijavite i tako dalje, i to je to. Ja vas puno ljubim i pozdravljam, vidimo se vrlo uskoro u sledećem videu. Ćao!